Otkad znam za sebe, znam moje ime i prezime. Verovatno nikad nisam razmišljala na taj način i dok sam bila mlađa, šta znači. Nekako je to bilo Tanja Balać i to ide jedno s drugim. A u godinama verovatno shvatiš da je to prezime na neki način da te određuje. Prezime je od oca, otac mi potiče, poreklo je iz Gradiške, iz Banja Luke. Rođen 1941. Zbjegao na Kozari, od oca partizana, majke Milane i majke Stane. I to su sve priče koje sam ja slušala od njega kroz djetinjstvo i kako je on tako mladi i nejak uspeo da izađe i da se oformi kao ličnost, da zapiše tu vojnu akademiju i godinama nakon toga da dođe u Makedoniju i da tu upozna moju majku i 68. dolazim ja na svet. Moje djetinjstvo je nekako vezano za tadašnju Bosnu, današnju Republiku Srpsku. Ja sam jako voljela ići, svako leto mi se spremimo normalno i krećemo i to je put od mjesec i po 2 mjeseca. Često puta sam i ostajala tamo po 3 mjeseca, dok traje zimski raspust nekad. To su bili zimski i letnji raspusti, ta okolina, to je Lijevče polje i sjećam se nepreglednih polja žutog hmelja. Kroz godine, kroz moje slike su se te boje jako nekako ugradile. Čak imam i u jednu izložbu koju sam posvetila mom ocu nakon njegove pogibi. Imala sam veliku izložbu i ta izložba je bila i u Banja Luci. Taj ciklus slika 1000 km duga ljubav se zvala. To je ta 1000 km. Mi krećemo i onda moj otac kaže, sad imamo 1000 km dok stignemo. I ta je ta ljubav, ta toplina koju oni zrače. Oni znaju pokazati ljubav. Jako su prisni, jako su otvoreni. Verovatno je ta komunikacija i ta otvorenost nešto što me uvek asociralo na taj kraj. Moj otac je dugo godina proveo u Makedoniji, dugo godina i u Kičevu garnizonu kao komandant garnizona u Kičevu, nakon toga u Skoplju, u Štipu, u Kumanovu. 1991. on se vraća nazad i u svoj kraj, gdje 1994. Gine na Bihaćkom frontu kao general. Tako da uvek se sjetim tog 4. novembra kad sam čula kad su nam javili. Znate kako, on je u čitavoj u tom ludom vremenu kad je počeo taj rat, on je jednostavno morao kao vojnik, ja sam ga razumela, opravdala, možda nisam nekako nikad dala to neko opravdanje, ali sam ga razumela da jednostavno mora, da je to poziv i da mora da se vrati nazad. Prošle godine je otkrivena nakon toliko godina bista u parku palih boraca u Gradišci i tom prilikom sam na toj ceremoniji održala taj govor gdje sam rekla da je jako bitno da se podsjetimo da su postojali ideali, da je postojala ta posvećenost, da je postojala ta vera za bolje sutra, ali da je isto tako jako bitno da gledamo naprijed, da gledamo u budućnost. S ovog mesta danas želim se ponovo zahvaliti po 1000. put na svu ljubav i nežnost koju je nesebično pružao. Čovjek koji me naučio šta znači biti dosledan i verovati u snove. Da samo ako iskreno i hrabro krenemo svojim putem, samo tada i stižemo do cilja. A cilj je ljubav i vera u najbolje sutra. Jer kako što je rekao jedan pesnik, rat će završiti, a vođe će se rukovati, ali ostaće ona iznemogla majka koja čezne za sinom, a i ona deca koja traže oca junaka. Ja ne znam ko je tih godina nama ukrao snove.
ali ja znam ko je platio cenu za njih. I zato s ovog mjesta želim da se zahvalim svima koji su dali svoje živote za neke buduće generacije, da mogu mirno da sanjaju. Iskreno se nadam i verujem da ćemo nastaviti putem naših hrabrih očeva, da vodimo bitke, ali u drugim područjima i oblastima. Jer samo na taj način i u to ime sve pale žrtve će dobiti pravi smisao. Tata je jako voleo puno da čita. Uvek pored stola su bile knjige, uvek je bio Andrić, Crnjanski. I sjećam se, uvek pored u spavajućoj sobi, tačno stolna lampa, knjige, a onda je uvek kroz život, kroz vaspitanje, knjigu u ruke. To je bila rečenica, ti ne možeš ništa sad da se tu nešto opušteš, ne znaš šta da radiš, knjigu u ruke. Knjiga će ti reći. Za vojnika, kao što je bio on, bio jako nežan roditelj. Strog, onako, baš sa svim onim postulatima, ali nežan. I pamtim sve te šetnje, izađemo da šetamo, onda ajmo sad da vidimo šta smo vidjeli. Učio nas je detaljima. Mislim da sam nasledila tu posvećenost ideji da nešto odradiš. Ako si se definisao i ako si odredio šta ćeš da radiš, izvoli završi posao. Istrajnost i posvećenost i sigurno inat. Vreća soli iz inata pojesti ako treba, ali završiti to što si isplanirao. Sa ocem smo pričali srpski u kući. Sa majkom makedonski, sa ocem srpski. On je govorio inače čisti makedonski sa onim mekim L, gde uvek možeš da osjetiš kad Srbi nauče da pričaju makedonski. Mislim da smo ranije generacije su imali više, u Jugoslaviji smo bili više mešani, tako da je to bilo, naše generacije su i oni koji nemaju srpsko poreklo znali srpski jezik. Nove generacije sve manje i manje. Ja i sad kad pričam srpski, ja osjetim osjetim da ga, nisam vjerojatno, sad ga malo ređe koristim, pa mi fale padeži, pa mi fali neki akcenat. Jednostavno, ja uvek volim da kroz umetnost pošaljem poruku, jer umetnost bez poruke je za mene nekako čista dekoracija. Volim kad mora biti prava umetnost, mora slati poruku. Treba imati normalno i sadržaj, estetiku, ali treba imati i poruku. Displaced ili raseljeni je poruka i tema je velika migrantska kriza koja je počela 2016. gdje Makedonija u suštini bila jako involvirana u čitav taj proces. Kolone onih ljudi koji su danima prolazili kroz našu zemlju pored pruge. Jednostavno sam morala da progovorim o toj temi. Gde idu ti ljudi? Smo mi svesni da se to može sutra svakom od nas desiti. I dešavale su se takve krize, takve izbegličke krize i na našim prostorima. Izložba u Savetu Evrope, baš onako u centru za ljudska prava, za borbu za ljudska prava. Bilo je 12 ambasadora na otvaranju, koji su stvarno sam iznenađena, ali neverovatno da se stvorila ta interakcija između publike i mojih slika i toliko je pitanja postavljeno, toliko je pozitivnih reči izgovoreno da možda nisam ni očekivala, ali da sve nas i njih dopire ta tema i svesni su. Sad, umetnost je tu da postavlja pitanja, nekad i da nudi možda neka rešenja i odgovore, ali to je moj medijum da kažem nešto o svetu i vremenu u kom živim. Ja volim da kažem da još romantično verujem da će umetnost spasiti svet, ali ako ga ne spasi, bar će ga napraviti boljim mestom za življenje. Generalno su umetnici, su nezadovoljni, ali nezadovoljan umetnik
u Švedskoj ili Norveškoj i u Makedoniji, mislim da ne govorimo o istim stvarima. Mislim da nemamo možda i onaj istu polaznu tačku gdje bi krenuli. Ipak su to ozbiljne države koje jako puno ulažu u svoje umjetnike, u svoje mlade kreativce, za razliku od naših zemalja. Kad kreneš da koncipiraš šta je to uspjeh za bilo kog čovjeka. I stvarno ako razmišljam sad u trenutku, ne može drugo nego najveći uspjeh su deca. Moje 2 sina, Sergej i Maksim, koji su, mislim, da sam uspjela da ih nekako postavim na neki pravi put. I onda kad vidiš da se razvijaju prave, mlade, zdrave, pametne ljude, to je nešto što, pretpostavljam, sve nas i veseli i da potvrdu da smo odradili neku dobru stvar za budućnost. Djeca više uče kad gledaju šta roditelji rade. Možeš ti svašta reći, ne znam, i vaspitavati, ali ja mislim da je pravo vaspitanje od svog ako slede moj primjer. Ne bukvalno, ali mislim da će zapamtiti da istrajnost je nešto i posvećenost je nešto što će ih vući kroz život. Ja često puta kažem ono što je moj otac meni govorio, budi brza reka, ne budi bara, mirna reka, voda, to je nešto, tu se pretpostavljam šta može u bari da živi. Brza reka gdje se vide sve one kamenčići i ribice, tako da verujem da će zapamtiti dobre stvari.